ovi mladi, kad se za spasenje, kad slava zagradi, aleluja. Onda beše potop, sad se odaspeva, okajmo se, braćo, ništa bolje nema. Aleluja, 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 Čekaj, stvari. Bogu hvala, draga braće i sestre, na svemu. Ako je išta dobro bilo od njega je, ako je bilo loše od nas je, ali obećavamo da ćemo se popravljati, smiravati, istinu ljubiti i svedočiti pred ljudima, ne stideći se imena Gospodnjega, ne stideći se pravoslavnog evanđelja njegovoga, ne stideći se starije braće naše, arhangela i angela i svih svetih čiji smo, iako nedostojni, rod po krštenju i veri. Utorak je u 5 sati u Valjevu mesečna litija, uspavanim Valjevom kao i Beogradom ove litije što su. Međutim, nije sam narod uspavan, mnogi narod je i uplašen. Mnogi narod je, nema čvrstu veru pa se plaši šta može 1000, šta može 100, šta može da uradi ako izađe na ulicu. Još ne razume narod na šta treba svedočiti veru da bi ti bio u njoj, a ne da bi veru nametnuo i drugima raširio. Prvo da odradimo ono što smo dužni, a to je najlakše raditi jer se mora. Mora se, jer ako nema molitve i nema pravoslavlja i nema smirenja, čovjek je đavoiman. Ne treba Bogu naša molitva. Bog želi uvek da nam pomogne. Nego je molitva naša i smirenje naše znak da hoćemo njegovu pomoć, hoćemo istinu njegovu. Ne stidimo ga se imena njegovoga pred ljudima. To je poruka ovih litija koje nažalost mnogi gledaju preko interneta ne shvatajući ako mogu i kako da je neophodno da dođu, ne da nam pomognu. To bi značilo da mi nešto preduzimamo, nego da oduže i sebi pred Gospodom i pred rodom, a istovremeno i da ova malena poruka opstane. Izmigolji smo se i ovoga puta, posvjedoči smo, nije nas bilo mnogo, neki su se uplašili kiše, neki vrućine, neki poslova, neki ovoga, neki onoga, ali znajte, ako je ovo dobro, neće vam đavo dati tako lako da dođete, zato taj trud i ta borba za istinu radi vaskrsa i spasenja svima.
To bi bila poruka ove litije s Božjom pomoću, da se raširi blagodaću Božjom, a ne našim trudom. A mi smo tu da ovom litijom i ovim litijama svake subote u Beogradu pokažemo da želimo Gospodnju pomoć što pre, da sav rod ne pogine pod ovim tutorstvom satanističkim, masonskim, pederastijskim, ekumenističkim i svim ostalim zalima koja su zarazila epidemijski sve ljude na vlasti i one koji tek čekaju da se na vlast popnu, na vlast kolonije, na vlast logora Srbije, logora u kome se pokušava uništiti pravoslavni duh ovoga naroda, uništiti duša i biće njegovo i napraviti jedna bezlična, đavoimana mešavina naroda, mešavina vera, mešavina bez karaktera, bez savesti, bez onoga što je Gospod dao svakome svom ljudskom stvorenju. Neka nam je Bog u pomoći i da s Božjom pomoću se ko može vidimo i u Valjevu utorak, a poslije nastavljamo ove naše beogradske pravoslavne maratone u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Amin. Aj Milorad, još jedno za kraj pa da se pak. Aj, pevača.